trudim se i radim da bismo to objasnili srpskom narodu šta je smisao vašeg pitanja i građanima Srbije. Smisao vašeg pitanja je jesmo li zato što smo slali ćebad, šećer, brašno i lekove ruskim avionima se svrstali na stranu koju podržavaju Rusiju, Siriji ili na stranu, a ne na stranu koju podržavaju Amerikanci i neki drugi u Siriji. To je smisao pitanja. Pa da ste mogli tako da postavite, a ne da se pozivate na nepostojeće analitičare i na ne znam koga već. Dakle, mi radimo ono što je u interesu Srbije, smatramo da je u interesu našem da uvek pokažemo svoje humano i solidarno lice. Mi nismo slali ni tenkove, ni puške. I nemoj da mi predavanja drže oni koji samo sa druge strane drže uperene cevi prema nekome u bilo kojoj zemlji na svetu, jer mi cevima ne upravljamo. Mi upravljamo onim što možemo, to je da pošaljemo dobru humanitarnu pomoć. Nisam se suočio sa Bog zna kakvim pritiscima, a i da se suočim, to ne bi ništa promenjalo. Pošto je Srbija, znate, nezavisna i suverena zemlja, možda će to da bude još tri dana, možda još tri godine, možda još 300 godina, što bih ja mnogo voleo. Tako da, to nikad ne znate, ali moj posao je da vodim vladu Srbije, a vlada Srbije je ta koja utvrđuje i vodi spoljnu i unutrašnju politiku. A to nije posao ni Sjedinjenih Američkih Država, ni Ruske Federacije, niti bilo koga drugog. Tako da, taj posao ću da nastavim. Ako imate da mi kažete šta je loše, suštinski u tome da se pošalje šećer, brašno i ćebad nekome, voleo bih da čujem tu primetbu. Ali pošto te primetbe nema, već Srbi vole da vode visoku politiku i da se svrstavaju u blokovske podele, ja ne volim. Ja najviše na svetu volim da otvaram ovakve fabrike, ovakve pogone, da gledamo u budućnost, ako ljudima neki možemo da pomognemo, pomoći ćemo. I da čuvam nezavisno svoje zemlje. Bavit ću se predsjedničkim izborima za 6 meseci. Vidim da ima mnogo kandidata, mnogo stranaka, mnogo drugih kandidata. A ja mislim da je danas ovo što smo ovde u Kikindi uradili mnogo važno, kao i ono juče u Nišu. Mislim da je još važnije ono što ćemo sutra u Kruševcu da uradimo. Ja mislim da se to stvari koje znače život za ljude, za ove radnike ovde, za njihove porodice. Nemam vremena, ali tog trenutka kad budemo odlučili ko će da bude kandidat, pokušat ćemo u tih 25-30 dana da se suprotstavimo nekim drugim ljudima za koje vidim da su već pobedili. Pokušat ćemo, ali pošto su oni apsolutni favoriti, onda su nam šanse male. Svejedno, mi ćemo za to vreme da obavljamo svoj ustavom propisani posao. A Tomislav Nikolić je dobro obavljao svoj posao u prethodne 4 godine, 4,5 godine. Nama više od strateškog partnera treba dugoročni dogovor za cenu gasa. Gas osnovna sirovina. Sad je veoma niska cena gasa i nemamo problema, ali ćemo da imamo prve probleme kada ta cena gasa skoči. Nemate ljudi u hemijskom kompleksu koji su inače zainteresovani za tu privatizaciju. Borimo se i za MSK i za Petrohemiju i Azotaru. Svi stoje mnogo bolje upravo zbog komoditi cena, dakle i cena primarnog benzina, cena nafte, cena gasa. I Petrohemija, mislim da danas ima 50 miliona na računu, ali mi ćemo opet morati da vratimo dugove Petrohemije na kraju godine, 100 miliona i tako dalje. Dakle, država Srbija bukvalno u pravom smislu reči je krvarila zbog petrohemijskog kompleksa, u finansijskom smislu naravno. I u decembru će to biti slučaj, ali želimo da očistimo sve. Želimo da stvari postavimo na čisto i da nemamo te dugove iz prošlosti koji bi nas opterećivali, jer tako postoji nekakva šansa da pronađemo strateškog partnera. Sa tim dugovima, sa tim opterećenjima, ko će da uzme firmu, a da zna da mora da plati 105 miliona ili 120 miliona duga direktno? Nema toga. Bolje mu je da krene od nule. Tako da kad to budemo očistili, onda će biti drugačija priča. A to nam je namera, da mali deficit napravimo upravo time u decembru, da počistimo sve svoje gluposti koje su svi ovi veliki stručnjaci što vode belosvetsku politiku, znaju kako je na Marsu, znaju kako bi s Amerikom, znaju bi kako bi s Rusijom, sve znaju,
samo nisu znali da urade ništa u našoj zemlji, osim da zatvore sve fabrike i da oni budu bogatiji.